piće najskuplje? Molim? Što me moliš, bre, koje piće najskuplje? Viski, 12 godina star. To mora da je ono crveno. Nije, to je liker. Izvoli. Ovo? A, je li, nisam vidio, što bo plivalo? To je led, tako su služi. E, znaš šta, neče, znaš šta, ja ne bi smeo led, mislim, malo zajebava mi grlo odmah, možda ću da pevam, svatba je tako. Čekaj ja da, uzmem ja, daj vam to približi da malo ga uvatimo, da, tako da, da ga stovarim. Eto, ga, hvala. E, dečko, doživamo. Uzmem ja još jedan, nemo pustiti da biješ put dva put. Samo izvoli. E, hvala. Nisam pio nikad ovako piće. Ne, daj pa se napij. Posle kad te uvati milicija će da duvaš, ima da im eksplodira onaj balon. Šta bre da duvam? Pa ja kad prenoćim, to ima sve da izve tri. Gde da prenoćiš? Si ti poludeo sve? Dostavim kuću celu noć. Kako debel, da prenoćim kod prijatelja? Šta me briga za kuću? Pa kuća, mislim, ima kuj i neće da je predate vrane i čarke tamo.